učenici, nastavnici i roditelji. Dobrodošli na još jedno druženje osnovne škole 8. septembar, povodom dana škole. Školski dani protiču mirno, bezbrižno i srećno. Gazimo čvrsto utabanim školskim stazama naših prethodnika. Tim divnim stazama vodi nas vedro lice direktorke škole, Olgice Najdanović, naše aktivnosti i pomagali nam da ih što uspešnije realizujemo. Ovom prilikom direktorka će uručiti specijalne zahvalnice najzasluženima. Molim predstavnika grada da izađe i primi zahvalnicu za podršku lokalne samouprave u realizaciji projekta. Da izađe i primi zahvalnicu kako za kancelariju, tako i za sebe lično, jer nam je pružio izuzetnu podršku u obezbeđivanju sredstava i organizaciju. Molim predstavnika izvođača radova firme Credo, Igora Milojića, da izađe i primi zahvalnicu u svoje ime i u ime firme Credo. Strašni tok ove ljubavi što cveta, koju gnev njihovih roditelja prati, što se najzad gradi srećom, u ovoj igri ćemo dati. Slušajte nas pažnjom, ne smetnite s uma, da će greške drame popraviti gluma. Strasti daje moć, a vreme pomaže da krajnji bol samo krajnjom slašću blaže. Pa se života mi mogu iskro kući da legnu.
Kuda otrčao je preskočio baštinski zid? Zovi ga Merkucijo. Zvaću ga ko da prizivam duhove. Romeo, ludo!